Pozdrav ljudi, Rupo na saksiji sa vama. Pre nego što krenemo, želeo bih da vam kažem da ovaj klip nije nimalo morbidan, iako bi po naslovom neki od vas možda zaključili da jeste. Ovaj klip takođe neće biti ni nešto preterano zabavan, ali će zato biti vrlo edukativan. Ono što ćete čuti u ovom klipu nećete naučiti niti u školi, niti od kolega na poslu. Inspiraciju i materijal za ovaj videoklip sam dobio od Bronnie Ware, australijske medicinske sestre koja je provela 8 godina radeći u palijativnoj nezi, a to vam je otprilike briga o ljudima koji su pred smrt. Ona je naravno bila u kontaktu sa tim ljudima i beležila je njihova najveća žaljenja koji su i oni iznosili za svog života. Sad naravno u ovom klipu neću uopšte da pričam o vašim religijskim verovanjima, to da li vi mislite da ćete završiti u raju, u paklu, da li ćete biti reinkarnirani u kišnu glistu, to uopšte nije tema ovog klipa, nego pošto je život samo jedan, tema ovog klipa će biti šta to treba da uradimo da bismo bili srećni i da ne pravimo greške koje su drugi pravili pre nas. Jer imajte u vidu da i ljudi koji su na samrti nemaju čega da se plaše. Laž dolazi od straha, a kada ste vi na samrti, vi se ničega više ne plašite. I tako je naša Bronnie skupljala podatke od tih ljudi i ono što je neverovatno je da je primetila da se kod velike većine njih 5 stvari pojavljuju kao ubedljivo najveće žaljenje u svom životu. Pa ajme mi da pogledamo o čemu se tu radi. Broj 1. Voleo bih da živim život kakav sam ja želeo, a ne kakav su drugi očekivali od mene. Ovo je inače i najčešće kajanje kod pacijenata. Kada su ljudi pred krajem svog života okrenu se iza sebe i vide koliko su šansa propustili ili jednostavno nikada nisu uradili nešto po tom pitanju. Većina ljudi na ovom svetu čak ne ispuni ni pola svojih snova, a to je uglavnom posledica zbog izbora koji su napravili ili nikada nisu napravili. Broj 2. Voleo bih da nisam radio toliko puno. Ovo kajanje je izneo svaki muški pacijent koji je bio intervjuisan. Naravno, iznosile su ga i žene, s tim što je to starija generacija, pa imajte u vidu da je dosta žena tada bilo domaćice i nisu imali profesionalno zanimanje. Ljudi koji su izrazili ovo kajanje kažu da su propustili odrastanje svoje dece, kao i mnoge bitne momente sa svojim supružnicima, a da im se život svodio na to da su život proveli kao hrčci koji trče u onom točku unutar kaveza i jure neki cilj koji nikada neće dostići. Broj 3. Voleo bih da sam imao više hrabrosti da izrazim svoje osjećanja. Mnogi ljudi isputavaju svoje osjećanja kako bi zadržali dobre odnose sa drugim ljudima. Kao rezultat takvog ponašanja dobiju život kojim nisu zadovoljni, jer ih celog života muči pitanje šta bi bilo kad bi bilo. Mnogi takođe veruju da su im upravo ovakve odluke u životu iskratile život, jer nikada nisu postali ono što su verovali da mogu da postanu. Voleo bih da sam ostao u kontaktu sa svojim prijateljima. Mnogi od nas se u toku života okupiramo raznim glupostima i onda nažalost ne stignemo da provodimo vreme sa našim prijateljima i ljudima koji nam znače. Mnogi od ispitanika su izrazili duboko žaljenje što nisu pridavali prijateljima dovoljno pažnje i truda koji oni inače zaslužuju. Da citiram našu medicinsku sestru, svakome nedostaju prijatelji kada je na samrti. I za sam kraj, broj 5, voleo bih da sam bio srećniji. Ovo je za čudo dosta često kajanje. Mnogi od njih nisu shvatili do samog kraja da je sreća stvar izbora, nego ljudi nekako dospeju da ih ovaj život vucara za nos i jednostavno zaborave to da sreću čine male stvari i da vam zapravo ne treba novac i moć da biste vi bili srećni. To bi bilo to ljudi od ovog klipa, nadam se da ste naučili nešto novo i bitno u životu, lupite like ukoliko jeste, takođe ukoliko ste novi na mom kanalu lupite subscribe. Ovaj klip je definitivno odskačao od drugih koje radim, ali sam nekako imao potrebu da podelim sve ovo sa vama, nadam se da vam se sviđa. To bi bilo to od mene, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!